Gost promenade, olični fudbaler iz Vrnjačke Banje, Aleksandar Vukotić, već nekoliko godina profesionalni igrač u belgijskom prvenstvu. Prvenstvo Belgije je završeno, pa evo saznamo klub gde si igrao, kako je prošao. Pa je ovako, što se tiče ove sezone koji za nas, da loše je bila nego moja prva sezona u Belgiji, nažalost, posljednji smo na tabeli i u trenutku korone sezona je prekinuta. Nažalost, ispali smo iz lige. Trenutno naš klub je uložio neke žalbe što se tiče te odluke federacije i sada se čekaju ti neki rezultati. Nažalost, ispali smo, ja se iskreno ne nadam toliko da može da se desi bilo šta što se tiče tih žalbi, jer na tu žalbu su uticali veliki klubovi u Belgiji, jer klub Brugge je trenutno prva ekipa, šampioni su i imaju veliki finansijski prihod ukoliko budu igrali Ligu šampiona sledeće godine, tako da siguran sam da neće oni, kao ni ostale ekipe koje učestvuju u Evropi, dozvoliti da se bilo šta promeni. A imao si prošle godine izuzetne igre i ove godine ja sam pratio to, publika, odnosno navijači su te proglasili za najboljeg igrača kluba VSV Beveren. Zadovoljan sam lično svojim igrama, ukoliko mogu da kažem sam bio zadovoljan s obzirom da je ekipa ispala iz lige, ali činjenica je da sam treći najbolji odbrambeni igrač po uspešnosti u duelima, je stvarno za mene velika stvar, s obzirom da sam igrao u ekipi koja je ispala iz lige, ali opet kažem, to zadovoljstvo ne može da mi bude potpuno, jer nažalost ekipa je bila poslednja i ispali smo iz lige, ali šta da se radi, život ide dalje i nadam se da ću u budućnosti naći neki bolji klub. Veliko zadovoljstvo za tvoje usluge ili da pređeš u redove Anderlechta, jednog najvećih klubova, ne samo u Belgiji, već u Evropi. Međutim, čitali smo pre nekoliko dana u žurnalu da si u pregovorima sa još jednom vrhunskom ekipom koja je bila prvak Evropi još 1967. To je Celtic iz Glasgowa. Što se tiče tih pisanja u novinama, to stvarno ima istine, jer znam da je pre dva meseca jedan od glavnih skauta Celtica bio na jednoj od naših utakmica i prema rečima mojih agenata su stvarno bili zadovoljni. Naravno, ja nisam obraćao pažnju na to, jer mnogo skauta dođe i prati sve te utakmice, ali kada se interesuje ekipa i klub kao što je Celtic, je stvarno velika stvar. Znam za te početne pregovore, ja su ljudi iz Celtica kontaktirali moje agente i agente i ljude u mom sadašnjem klubu. I to je jedino što znam, sutra putem nazad u Belgiju znaću nešto više što se tiče svih tih priča i znaću otprilike dokle je to stiglo.